Poštovanje, eto mene opet sa jednim brzim i jednostavnim, a preukusnim receptom. Danas spremam za vas lazanje. Naravno, idemo prvo sa sitno seckanim crnim lukom. Bitno nam je da crni luk bude sitno seckan kako bi se stopio sa mesom. Volim da dodam i slaninice, pogotovo kada pržim luk i kad spremam nešto sa mlevenim mesom. Slaninica, to već znate, pregršt aroma i ukusa. Sitno je, seckamo kako bi se i ona stopila sa mesom i lukom. S obzirom da spremamo jedno italijansko jelo, to ćemo raditi na maslinovom ulju. Kratko ćemo je samo propržiti kako bi ona pustila svoje sokove. Sada ćemo da dodamo i luk. U principu, sos je isti kao i za bolognese. Međutim, ja sam tu malo nešto promenio. Ja celer obožavam. Sitno ću da izrendam celer da bi se i on okupao u ovom našem tiganju sa svim ostalim namirnicama. Šargarepu neću dodavati. Celer u principu mu daje jednu interesantnu osvežavajuću notu. Malo vodice samo da dodamo kako bi nam se ovo lepše udinstalo. Još uvek nismo potrebni začini u ovoj fazi. Slaninica je pustila svoju so, luk svoje ukuse, pa sad ćemo da dodamo i meso. Možemo kratko da se osvrnemo samo na lazanju. Naravno, nastala je takođe u Italiji. Ovo je jelo sa juga Italije, a mi ćemo ga spremiti na naš srpski način. Ovo je sada faza kada ću da začinim meso, odnosno naš fil. So, biber, sada ćemo naliti paradajz sokom. Ja sam stavio 3 decilitra, s obzirom da će ovo još sve da ukuva i da ispari, bit će to i više nego dovoljno. Pustit ćemo to sad lagano da se krčka, ali pre toga ću dodati i beli luk. Ja bez belog luka mogu da kuvam, ali ne želim. Isiskali smo sitno naš beli luk i pustit ćemo ga da se zajedno krčka sa mesom, lukom, slaninicom, začinima u paradajz soku. Evo ovde mi kuva voda i skratit ćemo proces pripreme samih lazanja, odnosno gratiniranje. Ovo su sveže lazanje, bit će im dovoljno 3 minuta u kipućoj vodi, samo onako malo da se opuste, što bi rekli. Nije potrebno da se skroz kuvaju, zato što hoćemo da još poprime soka, odnosno svih ovih ukusa i stiganja i sve ovo sad što sledi. Evo, izvadili smo naše lazanje. Malo ćemo puljiti ove naše lazanje da se ne bi zalepile. Bešamel. Jedan od 4 osnovna sosa u koji ide puter, mleko i brašno. Neću ređati kačkavalj na lazanje, odnosno na meso, nego će kačkavalj, odnosno gauda, fina, lepa, da ide direkt u bešamel. Obično uvek govorim kako treba da ide sve u zagrejan tiganj. Međutim, kad je bešamel u pitanju, ne treba baš da bude prezagrejan tiganj, da nam ne bi zagoreo puter. Rastopio se, to je to. Dodat ćemo malo brašna. Lagano ćemo to da promešamo. Dodavat ćemo postepeno mleko. A to uradite i vi. Mogu žicom, mutilicom da radim po tiganju, jer je ovo tiganj koji ima gusani premaz. Sad ćemo da sve to začinimo. So, malo bibera. Ponovo ćemo ovako malo da umutimo.
Da sjedinimo začine. Kačkavalj. To je to što želim i što hoću. I, naravno, da probamo. Malo ćemo podmazati našu zemljanu činiju. Obično neko na mleveno meso dodaje kačkavalj, pa tek onda bešamel. Mi smo taj postupak skratili time što smo dodali kačkavalj direkt u naš bešamel. Pošto će nam ovo biti poslednji red, ide sada manje fila. Ako smo stavljali tri kašike, sad ćemo ovde da stavimo mršave dve kašičice. I ono što je obavezno, a to je da bešamel ide na vrh. Neću baš da idem skroz do ivica. Kako se bešamel bude zagrevao, tako će i onda se spušta dole, a ne bismo baš voljeli da nam prekipi. Naše lazanje su spremne za rernu. Dakle, 15 minuta na 250 stepeni. Može jaka temperatura da ide, zato što je sve termički obrađeno. Da vidiš kako grčka. Na prvom mestu prelepo izgleda. Kako miriše? Pa morat ćete i vi da spremite po mom receptu da bi to saznali. Prijetno. Ćao.